Úžasný brat. Jedin. Kačeva gradonačelnice se sloni. Imam ideju. Slonite ovo i napravite vidikovac. Restoran, turistička organizacija i stranci koji dođu, dovedite ih ovde na ručak. Neko ko će im objašnjavati gde je Babin zub, gde je Midžar, koje su ovo planine, šta se ima Pirot, da vide ovu prelepu kotlinu. Naredite gradonačelniče da se ovo skloni, nađite mu mesto. Dobili ste dobre pare da nastavite regionalnu deponiju. Aplaudirali smo. Razumem, rekli ste mi, ne može sve, ali ovo mora. Vidikovac, gradonačelniče. Vidikovac. Jeste bili u Budvi? Gore na vrhu, to je Dejan Savićević kupio. Vidikovac, cela Budva. Ovde od marta, aprila pa do oktobra restoran može da radi. Izvinite, gradonačelniče, ako vam se mešam u posao.